Jezer Prčilovice, pratim zadrugu 24 sata, ali nikad posle 12. Moram reći da ste jako zanimljivi, ali ne volim kada se svađate. Zato ću rado da se ponudim da dođem i osveštam vašu zadrugarsku belu kuću i celo imanje, da vas duhovno pročistim. Bih se posvetio Žiži, koji su zaposlele nečiste sile, koje teraju da se skida pred širokim narodnim masama. Žiži je potrebno jedno veliko pročišćenje. Najstariji daju primer mladima, pa bi bio red da stogodišnju Žižu osvestimo, kako bi bila pravi primer našoj omladini. Javite mi se na Instagramu ili preko Vibera. Ja sam spreman i očekujem vaš vapaj za pomoć dok nije prekasno. Neka vam je na zdravlje i spasenje današnja emisija i sinoćnja za drugo vizija. Pozdrav za sve vas, a najviše za pobednike. Amin.